Neko jelo moglo da se nazove remek delom, mora da ispunjava više vrlo bitnih uslova. Mora da ima ukus, miris, teksturu, boju, a mora da ima i dobro ime. Međutim, postoje jela koje imaju sve preduslove da postanu kuhinsko remek delo, osim jednog, imena. A jelo koje danas pravim je upravo takvo jelo. Sve ima, i ukus, i aromu, i teksturu. Fantastično jelo, jedino mu fali malo bolje ime. A danas pravim goveđe repove. Macanove goveđe repove, kako sam ih ja nazvao. Dobar dan, pomaže Bog. O, dobar dan, Srko, kako ste? Sretan rad. Hvala, hvala. Gde su ti repovi? Ja sam čuo da se ovde prave neki repovi. A ovo je samo meze. A repovi su tamo dole kod glavnog majstora. A, morate malo naniže da se... Gosle macane dole. Da, da. Ajde, idem tamo. A i to će biti. Važi, hvala. Za početak, šta mi je potrebno da bih napravio dobre goveđe repove? Pa, goveđi repovi. Oni ovako izgledaju kada su isečeni da bi mogli da stanu u lonac. A imam jedan čisto zarad pokazivanja. Kada se ode u mesaru, da se zna u šta se uperi prstom. Goveđi rep izgleda ovako. Jesu to ti repovi? Pa evo tu, evo, priprema je završena, da počnemo da ih stavljamo. Ovde je sve u prirodi. Sve u prirodi je. Pokušavamo nešto da dočaramo. Gleda lepo. Super, pa lepo je, nema šta. Mnogi ljudi, kada pomenem da pravim goveđe repove, krenu da se mršte, nije im jasno o čemu se radi, međutim, goveđe repovi su delikates. Gospodin Macan je vlasnik kafane u Nišu, čiji se celokupan uspeh praktično zasniva na ovim goveđim repovima. Dakle, delikates prvorazreda. Čuo sam i da vam je trebalo malo vremena da naviknete klijentelu, goste, da probaju uopšte. Imao sam jako mnogo problema. Nisam teo da mu menjam ime, da kažem specijalitet, da se zove, šta ja znam, neki bombast naziv, neki modern naziv, nego sam rekao zvaće se rep. I onda kad ponudim gostu, kažem imamo juneće repove, kaže ne, to nemoj. Pa kažem probajte gospodine, kaže ne, daj ne ti nama punjinu, kare, punjinu, vešalicu, šta je mi. Ja kažem ništa, nema problema, ja ću vama jednu porciju repa da dam. Nema da platite ništa, probajte, ako ne valja, nema da je. E onda sam počeo da iznosim, kažem, jedno 20 dana sam radio gratis. E onda je počela ludnica, onda sad svako kaže svom prijatelju, ja što sam jeo nešto u tri penjera, brate, pa nisam slađe jeo bolje od jagnjetinu, i onda su počeli da dovode jedno po jedno i onda se to posao radi. Evo 28 godina kako neprekidno se radi dan u noć. Ovaj rep ide nazad u frižider, od njega ću praviti supu, a od ovoga repovi na niški način. Macanovi repovi. Za početak opraću repove. Kada bih pravio supu od repova, morao bih prvo da ih izblanširam. Dakle, stave se u vodu, prokuvaju, ona pena izađe gore, to se pokupi, promeni se voda i tek se onda kuvaju. A pošto ja pravim jelo koje ne zahteva tu vrstu obrade, ja ću ih za početak samo oprati i poređati u ekspres lonac. Da bi se goveđi repovi napravili kako valja, moraju dugo da se kuvaju. Čak i u ekspres loncu se kuvaju 3-4 sata. Tako da bez ekspres lonca teško će da ide. Repovi su lepo složeni. E, sada da očistim ono što kažu naše domaćice zeleno. Imam peršun, paštrnak, par šargarepi, praktično kao da pravim supu. Jedino što ja ne pravim supu, ja pravim macanove goveđe repove. Gospodin Macan mi je pokazao kako se prave goveđi repovi,
ali ni za živu glavu nije hteo da mi da kompletan recept, ili recept tajne. Ali ja sam nešto čuo da je ovaj recept u stvari stroga tajna, jel zna pomoćnik? A ne. Znači, nikad ne odaje on tajnu i pokušao sam nekoliko puta, ali ne mogu to. Znači ni Gosan Dule ne zna, on ne. Samo zna vatricu da sređuje. Doduše, ja sam kao pravi Sherlock Holmes, dok sam jeo gotove repove, rekonstruisao tačno koje začine koristio, tako da sad i ja znam tajnu. Svo povrće sečem ovako krupne komade, malo ću da stavim ispod mesa, malo preko. I evo, zelen je u loncu, a sada začin. Lovorov list, peršun i zeleni biber. Doduše, pre začina, luk, celer, beli luk i sušena paprika iz okoline, dakle vrtka. Celer želim da izrendam da bi pustio što više one svoje arome i ukusa. Volim celer. Ovde imam pola celera, glavica luka, iseći ću ovako na četvrtinu, peršun, ovako jedan fin prstohvat, tri lovorova lista i ovde imam tri čena belog luka, samo ću ih malo zaseći, oni sad idu u lonac, biber u zrnu, jedno desetak komada i naravno soli, jedna kašičica, za sada više nego dovoljno. Nalivam vodu, koliko vode, dok lepo voda ne prekrije sve ovo u loncu. Dakle, količina zavisi od veličine lonca i onoga što je u njemu. A šta još treba da se nađe u loncu, a pomenuo sam, paprika, suva paprika, u mom slučaju vrtka, ona daje poseban šmek. I to je to. Zatvaram ekspres lonac i kada čujem ovaj klik, znači da je zatvoren kako treba. Proverim ventil, sve je u redu. Kako je to počelo u stvari sa repovima? Pa počelo je sasvim slučajno. Ja, svoje vremeno pre jednog 25, odnosno malo i više, 28 godina ima, bila je kriza svinjskog mesa, kao i sad. I onda da bi ja dobio recimo jednu kutiju kriminala koja je 30 kg, recimo morao sam da dobijem, da kupim i neki repovi, džak. Junećih repova. Junećih repova. To je onako bilo kao, ako hoćeš to, pa moraš i ovo. To je bilo nešto vrlo jeftino, ako je recimo kriminala 30 dinara, rep je bio 9 dinara. Uslovljena trgovina je bilo. Da, da, da. Šef te poslovnice je bio moj prijatelj Desko, bio i stalno kod mene u kafanu. Ja mu ispričam, ljutim se malo, kažem, gledaj, tvoj mu slavljuše. Da kupim, mora da kupim i repove, šta da li s njima? On kaže, bre, kaže, no je se luto, kaže, najsleđe meso koje postoji na govečetu. Za početak, na jakoj vatri, kada para počne da izlazi kroz ventil, premeštam na najmanju ringlu, najtiša vatra što je moguće, to je sva mudrost oko ekspres lonca i treba mi jedno 3-4 sata da bi se repovi skuvali kako treba. A ja mogu da radim za to vreme šta god hoću. Ovde u prirodi je svakako mnogo bolje nego u nekoj kuhinji. Jeste bolje, a ovde sad šta u prirodi nije dobro. Ima on i drugi postupak, završni postupak. Kad ga budemo skuvali, on nije kuvan 100%. On ide u pećnicu. Onda ih vadimo, stavljamo porciju recimo i ona se od 15 do 20 minuta zapeče u rernu. Posle 4 sata repovi su sigurno kuvani. Jedino što ekspres lonac mora malo da se ohladi, da para izađe, za to vreme imam šta da radim. Krompir je spreman, treba da ga isečem i poređem u posudu u kojoj ću sve ovo zajedno da zapečem u rernu. Rernu sam uključio već, greje se 180 stepeni. Krompir ću iseći po dužini, na četvrtine. Ovde imam 5 krompira. Dodaću samo malo ulja preko krompira. Dodajem malo kukuruznog brašna. Zašto to radim?
Zato što ću iskoristiti supu u kojoj su se kuvali repovi, a ovo brašno će malo da zgusne celu stvar i dobit ću fini gust sos. Krompire ću malo da obrašnjavim i sada ću sve to da izmešam. Sa ekspres loncem treba postupati pažljivo. Prvo ću proveriti da li je izašla sva para, znači pritiska više nema i otvaram ga. I evo ga, remek delo u najavi. Prvo vadim repove. Kako znam da su repovi kuvani? Ako se meso ovako odvaja od koske, znači da je spremno. Jedino što ovo moram vrlo pažljivo da radim, da meso ne bi otpalo sa koske pre vremena. Kako izgledaju ti čuveni repovi? Samo ja malo da se sklonim, da vi možete da radite. Morate malo se pomeriti, ja se izvinjavam. Ništa, ništa. Neću da smetam. O, dobro su se zakuvali, već vidim. Ah, raspadaju se. Svaka čast. Evo, tu sada paškana, tu je krompir, tu je sve ostalo što treba. Ja ću da izvadim još. To je otprilike to. Ja bih rekao da je to zaista to. Krompir i meso sada nalivam sa supom dok ne ogrezne sav krompir. Ostaje prerevne da dodam malo slatke aleve paprike. I u rernu 20 minuta 180 stepeni. Ostalo mi je još 10 minuta da skuvam malo povrća koje će biti prilog uz repove. Danas koristim carsku mešavinu, jer uz ovakvo jelo može da se služi samo nešto što ima prefiks carski. A pošto kuvam goveđe repove, izrendao sam malo rena. Ren i govedina uvek dobro idu. Začinio sam ga so, sirće, sve kako treba. A razblažit ću ga sa malo pavlake za kuvanje i malo sveže seckanog peršuna. Tako da sada sve praktično imam gotovo za serviranje goveđih repova, kojima treba još 10 minuta. Evo, izvolite, ponesite ovo gore da, vidim, da probate, da vidite. Pa da vidim dalje vredilo preći sa ovaj put zbog repova. Kad sam ja polazio, mislim da niste pogrešili. Kad sam polazio, neki su mi se smijeli. Kaže, ideš da jedeš repove. Ja sam siguran da nisam pogrešio. Verujem i ja da ćete sveriti u to. E, hvala. Ajmo. Prijetno. Povrće je kuvano, repovi su gotovi. Od gospodina Macana nisam dobio kompletan recept. Što će reći, nije kao u Ostravici gde mi je pravio ove repove, ali sam siguran da je jako, jako blizu. Evo ga jedno umetničko delo, kuhinsko umetničko delo, koje ima i arom, i teksturu, i ukus. Boga mi ima i izgled, ime mu je možda malo problematično, ali ko jednom proba ove goveđe repove, smislit će mu već neko bolje ime i pravit će ih sa uživanjem. Baš kao i ja. Ajde. Ja da sipam. Dajte da probam. Ovo što smo mi radili danas. Nego recite vi meni, jel može ovo prstima da se jede? Kako da ne, samo. Jel tako najslađe? Kako da ne, i lepi se. Lepi se za prste. Dobro, samo da ne prekršim neko pravilo, ako postoje pravila. Ne, može, može slobodno. Može i prstima. Ja najviše volim da jedem rukom. Pa da se dogovorimo ovako. Jedan dan ja u Beogradu spremim, a vi dođete da degustirate. Da promenimo uloge malo. Drage volje. Macanovi goveđi repovi. Za dve osobe. Dva goveđa repa. Voda. Kašičica soli. 1 decilitar pavlake za kuvanje. 50 grama rena. Biber u zrnu. Suva paprika. Pola kašičice aleve paprike. 3 lovorova lista. Glavica crnog luka. Pola glavice celera. 5 krompira srednje veličine. Paštrnak. Peršun koren.
dve šargrepe, tri čena belog luka, dve kašike kukuruznog brašna, pola decilitra ulja. Prilog. 400 grama smrznute carske mešavine povrća. Spremite se za novo putovanje sa Lepim brkom, koje sledeće nedelje kreće iz vaše kuhinje. U šolju pa u rernu. Da, dobro ste čuli, a sigurno ste čuli i za čuveni cupcake.